Još dok sam bio glumac amater, često sam dolazio na binu i gledao prazno gledalište. To me uvijek na određen način oduševljavalo. Negdje sam u dubini govorio nekakve monologe koje sam ja negdje pročitao, naučio ili igrao u tom amaterizmu koga jako volim i nekako me on ugrizao za srce. To je prilično apsurdno. Kao profesionalac više tako ne misliš? Pa, šta ja znam, možda i mislim, možda je to moje pozorište, ono pravo koje sam donio iz amaterizma i ne mislim u umjetničkom smislu. Dakle, pozorište nije samo umjetnost, to je neka potreba dublja. Apsolutno. Da ne idemo u one teme, šta ja znam, uvijek sam želio postati glumac i sve, ne mislim tako, nego jednostavno taj mir koji nosi svako pozorište, prazno, te stolice koje su pomalo mistične, sada zamišljam u svakoj stolici svog nekakvog gledalca, kako će me on primiti, a ovdje nešto navire, ide iz mene. A tako je, znači to je jedan ideal potencijalni. Ne znam, vjerovatno da nema toga ja se možda i ne bi bavio ovim poslom. U živote svit pjevaju, pa da i ja zapjevam. U živote svit pjevaju, pa da i ja zapjevam. Uj, živote, moj živote, uj. Nekad tužan, nek radostan, oj živote moj si moj. Nekad tužan, nek radostan, oj živote moj si moj. Oj živote, moj živote, oj. Šest i po stoja, razumiješ? 6,5 stoja, kaže, nije skupo. Ma kako nije skupo? Ma šta imam pričat? Nemam ja šta pričat. Bilo pa prošlo, pa šta ću sad? Orao ja njivu. Pomagali mi mater Spasa i brat Mitar. Brat Mitar studirao u Sarajevu one nauke, pa došao na raspust. Raspušćali se dolu u Sarajevu. Taman ja završavao 5. brazdu. Kad vidim ovako ja s desne strane, ovako pogledam dolu niz njivu, vidim ja neko ko ide prema nama. A ja se mislim kolije, razumiješ. A noć ranije ja sidio sa društvom u birtiji kod Jake. I sve bi bilo dobro da nije bilo onoga Žarka Muća. Ama dotle ono mene bio dočerao da sam ja mislio da ću ga razumiješ, da ću ga sažeć. Evo šta je bilo. Sedim ja ovako
Sidi ovako sa lijeve strane, jedan moj komšija, sidi ovako s desne, drugi moj komšija u birti koljake. Ovako priko stala sidi Žarko Mutić. I mi pili, razum. I mi pili, istom će se u neka doba on dić od ovoga ta stala i kaže ovako, kaže, svi se momci poženiše, samo jedan ne. Samo jedan ne. Razumiješ. A ja ništa, ja ga samo gledam. A on se opet diže, pa kaže, znamo zašto ne. Znamo zašto ne. A kulja iz mene, a mene žgaravica došla ovdje, razumiješ. Ovdje me došla žgaravica pa me davio. Ja ništa, ja samo gledam onu jednu praznu stolicu ovako stajala ovdje ispred onoga mog komšije i gledam onu stolicu pa gledam u njegovu glavu. Pa gledam jope u stolicu pa opet jope u njegovu glavu. Pa se misli malešna je za tvoje glave i nisam ga udario, razumiješ. I nisam ga udario. I još je malo tu sedio i navrata. Kako navrata, on je moj komšija. Kaže men, mama što ga bola ne odalapi. Ma što ga bola ne odalapi, pa ja bi ga odalapio, pa nije ti ga mate rodila. Kaže na njom, pušćaj ti mene, znam ja šta radi. Znam ja šta radi. Kamo, sreća da sam ga odalapio, ne bi se ovo dogodilo šta se dogodi, razumiješ. I sad ja urem petu brazdu i gledam jel Žarko, nije Žarko. Mislim se, ma nije, rekao Žarko, ja to, jel Žarko, nije Žarko. Brazer mi mitar došao iza leđa, kaže, daj da te zamijenim. Kaže ja, njemu, gdje ćeš ti mene zamijeniti? Kaže, daj da te zamijenim. Hoće, kaže. Ma ne moraš ti, rekao, mene zamijeniti, ko hoće on orat, razumiješ? Ma ne moraš ti, rekao, ti nikad nisi ništa uzeo ovi teže od knjige, ja njemu kažem ono u Sarajevu doli, kao, ma daj da te zamijeni, kaže, znam ja orat. Ma rekao, ne znaš, ma kaže, daj mi, kaže, da te, ma rekao, da, evo, nisam se baš ismijeo odavno, pa daj baš da se ismijem. Ima šta, viđa ti ja, Brazer se saplugom na jednu stranu, a konj na drugu stranu, razumiješ. Konj saplugom na jednu stranu, a Brazer na drugu, razumiješ. Ja sam se ismio jedan ti. Ovo je tako. I sada, ja se ko malo odaljim pa prema materi, a ona razmotala pitu ko ja ovako pridam i razumiješ. Kaže, ošli ti pita, ona mene rekao, neću. Prepio ja bio sinoć kod Jake, pa baš ovo oranje dobro došlo da se malo istrijeznijem, išćirama murlukovi iz glavi, razumiješ. Uzeo ja od nje jedno krpu pa se ko obrisao, da, razumiješ. I gledam ja u Brazera, a on pošao fino orat, pa ga ja gledam, rekao ne žalim. Ama ne žalim što sam toliko uložio u te, ja sam ga školu, razumiješ, a volio sam i ja školu. Samo sam je morao napušćati, razumiješ. Morao sam je napušćati kada sam bio 3. razred osnovne škole, umro mi ćaća. Ja sam morao raditi sve one teške posle, razumiješ. I kuća Bela je veći, razboli mi se još imati na žuči, razumiješ. Ja sam i nju morao zamijeniti, i kuo sam ispremao, ali kad je Brazer došao za škole, ja sam rekao, ti se neš pat, razumiješ, i ti šao u školu. Ja ga odnama u školu, razumiješ. Završi on 4 razda, pita me njega, ima li te još škole? Kaže, ima još 4. Ja njemu još, rekao 4. Završi on i ta 4, rekao, ima li još te škole, razumiješ? Kaže, ima još 4. A ja njemu rekao još, ma ima, rekao, još te škole, razumiješ? Kaže, ima još 4, a nema više, nema. Rekao, ićaš ti sad u tu školu. I on krenuo, razumiješ, treba se ko završiti, razumiješ. I ja sam njemu u ovo Sarajevo, 7.000 je njemu svaki dan moglo biti, razumiješ, u toj školi. I ja se tako zagledao u Brazera i mislim se to sve skupa. Kad ja ne vide jedan ti,
ovako nema ni 10 meteri od mene stoji Žarko Muć, jadan ti došao sa sekerom. Stoji kako me ugleda onako, kaže, doder ti, kaže, vamo, imam ja nešto da te pitam. A ja njemu kažem, baš dobro što si došao, ja tebe imam nešto da pitam, razumiješ. Ama reko, što me sinoć praviš međadom pred ljudima, razumiješ. Ama što me bolam praviš međadom pred ljudima, kaže, hoćete, kaže, praviti, vavik te, kaže, prav, pa da u meni mater spasu. Razumiješ, a njemu šta kažeš, kaže, to što si čuo, pa da u meni jepe mater spasu, razumiješ. A ja se mislim, ba nije moja mater, pa kad sam skočio, pa krenuo prema njem, razumiješ. Nisam ga ni dotakao, razumiješ. Nisam ga dotakao, ja ne znam, samo ovako digao sikiru na mene, pa diže sikiru, pa zamanu i nako se, samo i pada. Pred nogami, nisam ga... Kad se je tu stvorio moj brazar metar? Kad je moj brazar metar došao? I došao mu iza leđa, ubao ga nožom. A ko se poplašio Božio te mater, pa niza strmo dole. A kaže materma, lete za konjom, išteće ga plug. Razabeš, pa se okrenem ja prema brazu, pa kažem, pa šta uradi crne metre? Kaže, on morao sam. Ma šta uradi crni mitre? Kaže, on morao sam. Ma šta si morao? Kaže, morao sam, kaže. Ma šta uradi, a mater poletla za konjem, poplašio se, pa se vrat natrag kad vidi šta se ovdje dogodi, pa meni se obisi oko vrata, pa kaže, šta uradi crni sine? Ja se mislim, Žarko, zbog tebe došao, navalio na mene kad je osovo mater, ja na nja, kamo nosa obožio mater, zbog tebe ovo sve. Kašnije mi je bilo žao mi je bilo što sam je gurnuo, štaš nije ona kriva. Osovo mi je mater. Ja opet kažem, ma šta uradi crni mitre, kaže, morao sam. Ma šta uradi, kaže, morao. Ma ima rekao druga riječ, osim to, morao sam. Kaže, morao sam. Razumiješ? A ja gledam u mitra, pa gledam u mater. Nekako me isto gledaju, kada isto misle. Razumiješ? I štaš, ja tu cijelu noć nisam oka sklopio. Samo sam odao u krug i pušio. I štaš, ujutru se ja pokupim zorom, uzme neke svoje stvari u Sarajevo. Dođem u Sarajevo i u prvu stanicu milicije. Sačka me oni jedan drugog milicionerja i kaže, meni dobro jutro, druže, a njemu dobro jutro, što si, kaže, ti došao, šta trebaš? Rekao, ja sam ubio čovjeka, pa sam došao da se prejavim. Kaže, on namrtvo, pa rekao, kako se čovjek mora ubiti nek namrtvo, razumiješ. Kaže, on sidi ovdje, pa ako ode tražko neke papire, mislim su u sebi, šta sidi, Božio ti mater, ko da sam ti došao kazati da se krava utela, a ne da sam ubio čovjeka. Pa kasnije sam ja vidio da, šta pa nije me mogao tući, nije ne tuku, razumiješ. Ode on nade neke papire, uze onu mašenu, razumiješ, i kaže meni, kaže, kako se zoveš? Ja tako i tako, on, razumiješ. Kako se zove ćaća? Rekao, nemam ga. Kako nemaš? Rekao, umro. Kako se zvao ćaća? Ja, tako i tako, on. Razumiješ, opisa, ono. Koga još ima? Rekao, ima mater. Kako se zove mater? Ja, tako i tako. Kaže, šta kaže, radi ti mater? Rekao, koji sve žene na selu. Kaže on, šta radi sve žene na selu? Pa rekao, u zemlji radi, šta će radi drugo, u kući radi. On to zapisa. Koga je žena, rekao, braza metra, šta to on radi? Rekao, u Sarajevu studira nauke. I brzo se mene osudili, razumiješ. Brzo se mene osudili i svjedoci su bili mater Spasa i brat Mitar. Razumiješ. I mene su ti iz ovoga Sarajeva poslali na ležanje u Zencu. Ja sam u Zenci bio sam u Zenci jedno 13 dana tamo. I onda sam me prebacili u Foču i onda sam u Foču oštao sve do zadnjeg dana. Razumiješ. U Foči sam ja
U Foči sam ja upoznao svog najboljeg druga. Eto, kažem, čača mi umro, razumiješ. Mater mi je bolesna, jel, eto, u zatvoru sam, a nisam ko ni kriv, jel. Za drugog sam, jel, za Brazera. Ama, ono što mi je ispričao Sadik se on zvao, on bio rudar. Ama to je mene toliko uzrmalo, da sam ja mislio da me nema. Evo šta je bilo, kaže, radio on ko rudar u Kreki. I dobro zarađivao. 100.000 je on zarađivao, razumiješ, ko rudar u Kreki. I povrh toga još 75.000. Ono, kaže, radiš za platu, pa onda još radiš, pa ono kaj 75.000 još, razumiješ. I on je imao 175.000. Znaš ti kolike je te pare ja dati. I kaže, sve to dobro bilo, dan, kaže, nije oni iz prezeća, njima kaže, drugog rudar, kaže, obuste se, kaže, sutradan, kaže, kad dojete, kaže, na posao, nemojte, kaže, slast u jame, nego, kaže, dojete, vam imamo nešto, kaže, kazati. Ali nemojte, kaže, oblast, one plisnave aljinke, nego, kaže, obuste, kaže, nove aljinke, razumiješ. Kaže, sad, misli se, nešto će nam govoriti, razumiješ, i dojdu oni sutradan pred ne barake, kad direktor izađe iz rudnika, kaže, drugovi rudari, situacija je, kaže, teška, ne samo, kaže, u Bosni i Hercegovini, kaže, teška je i u čitavoj zemlji, kaže, mi smo, kaže, dugom razmišljali šta, kaže, da uradimo, razumeš, i, kaže, odlučili smo, kaže, da neke rodare, kaže, prebacimo na ona druga radna mjesta, kaže, a Boga mi, kaže, oni višak, kaže, da otpušćamo neke, nema i, kaže, puno, ali kaj da otpušćamo. Kaže, sad kad je on to rekao, ja sam nama znao da sam otpušćan. Imao sam, kaže, ženu, kaže, imao sam i drugi zanat, imao sam, kaže, samo šćeru od 17 godina, mogao sam raditi u tom drugom zanatu da sam šćeo. I, kaže, oni prozivaju, kao na jednu stranu ti, kaže, koji će na druga radna mjesta, kaže, a drugi, kaže, koji su otpušćani, kaže, ovi na ovu stranu. Ali ti, kaže, koji su otpušćani, on će, kaže, nama duplu plaću, kaže, i dobit će ono, kako su to rekli, osiguranje, socijalno, ja, jes. I, kaže, dobit će nama. To sve, kaže, do onog dana, kaže, dok se ne zaposlu u neko drugo prezuzeće, kaže, neka privatno. Razumeš. Kaže, Sadik, misli, dobro je dupla plaća i socijalno, ja se, kaže, brzom zaposliti u neko, razumeš. I on ti iz rodnika u kući. Sačka ga žena, kaže on, kaže, ženo, nema više tvoje stotke. A on je vavih davo 100.000, ženio 75.000 da ima on za one cigare i za rakicu i treba tako. Razumeš. Kaže, žena, kako nema? Kaže, nema. Kako, kaže, nema? Kaže, ja sam, kaže, otpušćan. Kaže mu žena, kada sam, kaže, otpušćan. Kaže, jes otpušćan? Kaže, jesam, otpušćan te, kaže, i ja. Žena njemu. Kako, kaže, ako ti, kaže, neš, kaže, ja, nama idem. I ona počne to spremati, one svoje stvari, razumeš, i navrata, šćera 17 godina počne da plaće, kaže njoj, Sadik, jel te žao matere? Kaže ona, jest. Pa idi ti, kaže, za njom, razumeš. Ajdi ti, kaže, za njom, i šćera nama navrata. Ali Sadik se tu nije on je, sjetio se da ima ubugon jednog svog druga. Isto je on bio rudar, samo on je napuštio sam rudnik, on je bio zadar po zanimanju. Razumeš. Kaže on njemu javi, kaže, takva situacija, razumeš, kaže, mogu li se kod tebe zaposliti. Kaže, ovi možeš, baš mi, kaže, treba tesar. Sadik ode obugojno. I pošao on raditi, a ovi što je radio ko zadar, on radio privatno. Razumiješ, pa imao, kaže, oni kamiona, 3 kamiona bekarska ona imao i auto. Razumiješ. I kaže, pošao on raditi, sad pošao zarađivati, dobro pošao zarađivati. Kad jedan dan, dojde njegov jedan isto drug iz Kreke i nakon kako mu ima došao, kaže, Sadiku on, kaže, Sadik, kaže, bio bi najveći dušman kad ovo ne bi kazao. A toliko mi je, kaže, teško da ne mogu kazati, kaže njemu Sadik, pošto je došao da mi kažeš. Ali, kaže, moram ti kazati, aj, kaže, kazuj. Ma ti, kaže, znaš da je ona tvoja žena, kaže,
razumiješ. Šta kaže? Ma znaš ti, kaže, da ona, da izvineš, ono, ma kaže, ne znam, kaže Sadik. Ma nemoj se, kaže, pravi budala, kaže, ali nije to, kaže, što sam ti ja došao kazati, kaže, nego oni, kaže, što je sa tvojom ženom, kaže, neki, kaže, dan je, kaže, tvoju šćeru, kaže, svu rašćeru po čoje, jel? Kaže Sadik, šta, kaže, ješ to što čuo? A Sadik skočio na čovjeka pa ga uftio davno, kaže, pušćaj me, budalo, nisam ti ja, kaže, ništa uradio, šta mene, razumiješ? I nama je Sadik navoz na tobus i u krijeku. I kuća je bela i kaže, sašlo je s autobusa. I kako je sašlo, nakon ona žena pridaj njegov. I kad ga ugleda, ovako sada kaže, kaže, došao ti, jel? Baš dobro što kaže, došao. A Sadi kaže, došao sam, kaže, ne atresira se, kaže, mene šta ti radiš, nego kaže, šta radiš o šćere, a ako kaže, šta se, kaže, tebe smatra, kaže njemu žena, šta se, kaže, tebe smatra, šta radi, kaže, šta radi ova šćera. More ona, kaže, 17 godina, more ona rašta oće, razumiješ. Mora ona rašta oće, razumiješ. Ma kaže, ne smatra se, kaže, mene šta ti radiš, nego te i opet pitam šta radiš o šćere. Pa na nju opet, a kaže njemu žena, šta kaže, hoćeš? Šta hoćeš od mene? Kad dok se radi u rudniku, kaže, nisme, kaže, ni 3 puta, kaže, u 3 mjeseca, razumiješ, da izvedeš. Kako je ona to njemu rekla, on je nama njutio, nama je zadavio. I ja bi je zadavio. Ne znam, što ti žensko more biti, ne mora niko. Ne znam, strkao se, kaže, oni svi utle, on rekao samo, pušćajte me, kaže, rekao njima se, pušćajte me. Kaže Sadik, pušćajte me. Sam sam ja. Ja tu radio, sam se i prejaviti. I on se prejavi, koji ja isto. Ne znam, osude ga isto, koji mene i u foču sa njim, tu sa njega sroj, tako. A ja ga gledam ga ovako nekad, a on meni kaže vam, dojde vam, kaže, gledaj ovo. Pa se sve pipa ovako, ufti se. Pa kaže meni, kaže, nema me. Šta sam meš? Pa se opet ufti, pa stegne jači, pa kaže, nema me, razumiješ. Pa mi pruže drugu ruku, pa kaže, me ti stegne, ja ga uftim, pa stegnem, ma kaže, on nema, ma rekao ima, ma kaže, nema, ma rekao ima, ma kaže, nema. Kako to more biti? Kako to more biti da nema čovjeka, razumiješ? Kako to more biti da nema čovjeka, razumiješ? Kako to... Ovdje sam ti ja u Foči radio, u ovome KP domu sam ja radio i sidim ja, jedan dan u Čeliji, ima nas jedno 5-6, i jedan se raspričao, ne znam, ima svašta u KP domu, razliš, a jedan bio ovdje, pa bio ondje, pa se raspričao, a mi se smijemo svi njemu kako priča, pa bio kaže, išao i u strane one zemlje, pa tamo kaže svašta s onim ženama, i priča ovo tako, laže, znam ja da laže, nije, ali eto, sluša, dosadno nam u zatvor, pa slušaš svašta, ali eto, to kad otvrše se vrata u Čeliji, ovako sa vrata, razumiješ, oni jedan stražar i oni jedan zatvorenik u zatvoreničkom odijelu, razumiješ, ovako, kako uđe na vrata, kaže, pokaza na mene i kaže, ovaj, na mene. A ja sam odmah vidio da on na mene pokazao, ja se ko pravim, rekao, nije mene, pa ja sve, rekao, jel ja, kaže, on je stražar, s nama, kaže, druže, na mene. Ma rekao,
što? Ja kaže, ne pitaj, nek sama. Ne znam. Rekao, hoć ponije stvari, kaže, ma ne zafrkavaj, kaže, nego s nama, kad se ti kaže. Ne znam. Sad ja mislim, šta li je, ali ja izajdo iza nećelije. A oni me svi gledaju oni moji drugovi iz ćelije. Rekao, šta li sam uradio? Ja nakon nizo ni od niko idem. Mislim se da nisam šta uradio. Da nisam šta prišao, pa me neko razumiješ ko kazao, jel? Ma nisam. A jesam jednom prišao kako je oni razumiješ, oni u Sarajevu, onu djevojčicu, razumiješ, čeo, ko ona i bila malo ko Iblentava, razumiješ, a on je čeo pa ga pušćali na slobodu, kaže, niko nema dokaz. Ma nije to, pa to je pisalo u novinama, rekao meni Braza da je to pisalo u novinama, razumiješ. A pisalo je to u novinama. Pa to je živa istina, razumiješ. Ma živa istina. No, mislim se u sebi, on je Šaban govorio istinu, pa smo i opet dočerali vamo. Nije sad to igrat, razumiješ. Mislim se u sebi. Ja rekao što, a ne on mene uzadnik. I ja viđam, ja rekao vamo upravniku osoba. I kako je upravniku u sobu, razumiješ, ovako s lijeve strane stoji, ma ima jedno 20-orca, ma sve su vlikaški, razumiješ. U mene nema prema njima koliki su, razumiješ. Kako mi smo unutra, ovako upravnik sidi za stolom i oni zatvorenik, što je išao ispred mene, upravnik ko sa njim šuša, a meni kaže, oni stražar, kaže, ti tamo, sa njima. Kako ja sa njima sada rekao, kako će biti 20-orci, tako će biti i meni, razumiješ. A upravnik ovako kako sjedio, oborenu glavu imao, pa ovako diže glavu, kaže, pozvao sam vas da vam, kaže, ovom prilikom skrenem posebnu pažnju, kaže, da se vladate kako od vas tražu ovi propisi u ovome KP doma, vi propise, kaže, svi znate. I kaže, ne bi ćeo, kaže, da ponavljam, ali opet moram nekima posebno da skrenem pažnju, razumiješ, a ti neki, kaže, znaju koji su, a kako on to reče, a bio jedan oni špico iz Nemile, razumiješ. Špico iz Nemile, pa kako on to reče, kaže špico, ja nisam ništa uradio, razumiješ. Kaže njemu upravnik, jel kaže, ko šta kazao da su uradio, pa kaže on, pa nije. Pa šta onda? Kaže špico, pa ništa. Ajde, kaže, tamo, razumiješ. Evo, kaže, o čem se radi. Maj ti, kaže, onome zatvorniku, da ti, kaže, reci, nisam ja, kaže, u tome učestvovao skroz, kaže, nego aj ti reci. Kaže, oni zatvorenik, evo, kaže, o čem se radi. Ovdje se, kaže, u ovome KP dom pokrenula koakcija. Razumiješ. Pokrenula se koakcija da se izgradi kako se to rekne, oni hotel, a nije hotel, ko hotel, a nije hotel, razumiješ. Da se izgradi ti, vavih zaboravim, ja. I kada se izgradi, kako on to reče, a nas 20-orca u glas, onako, samo počešmo kao pričat, kamen nam sa srca pade, oni se prodara svoje kao tešena! Razumiješ. On je drugo, kada pokrenula se ta koakcija, se izgradi ti, kako se to rekne, ja. I ja sam, kaže, odabrao, kaže, vas 20-orcu, ja ću vas, kaže, predvoditi, kaže, u poslu. Ako, kaže, neko ima, kaže, da ne mora da radi, kaže, da on nama kaže, nećemo mu kao ništa, nek ide, kaže, u ćeliju, mi ćemo uzeti drugoga, ali mora nam, kaže, nama kazati, kaže, jer tako mora se kad raditi dan i noć ako bude potrebno da se završi. Razumiješ. Ko bi rekao da neće raditi, svi mi je rekao radit ćemo, razumiješ. Kaže, upravnik ima li ko bolestan? Kažemo mi u glas, rekao nema. Kaže, sutra u 5 sati nama na posao. A to se radilo tamo jedno 3 kilometra od Foče. Nismo mi samo radili. Radila su i prezeća neka isvoža ako pomagali. Ali ovi drugi je bio glavni, ovi što nas je predvodio, isto zatvorenik. On je bio tamo, on je jedan ko inženjer u jednom prezeću, ne znam šta je bio, direktor. Pa ovo je to, pa ga doćerao. Ne znam, i on je to radio, on je. I sutradan smo mi krenuli i radili. Radili, jadan ti, radili i zaradili. Ja sam zaradio.
I kad smo mi napravili... Motel je, sad sam se sitio, motel jest. Razumiješ. Mi smo ti radili, ti motel. Jedan ti. I ja sam zaradio 67.000 dinara. Razumiješ. Ja nisam u nama dobio pare, nego su me stavili na onu štednu knjižicu. Znači, kaže, kad izađeš iz zatvora, kaže, da imaš to. A kaže, neće biti, kaže, 67.000, tim neka bit će ona kamata. Kaže, koliko godina, toliko kamata, razumiješ? I ja sam obeselio, jedan ti bit će para kad izađe. Jedan ti. I mi smo završili ti motel do onoga dana kad su nam rekli, a oni drug što je nas predvodio, razumiješ. Jedan ti dojde, jedan dan upravnik na ono gradilište, kaže, slušaj, kaže, ti, onome što nas je, on i crto, one sve, ja sam vidio nacrtovan motel, slušaj, kaže, ti, došao sam, kaže, da ti kažem, kaže, da ne čeraš one ljude iz noga prezeća, pa nisu oni konji, razumiješ, pa nisu oni konji, pa ne mogu raditi toliko koliko i ti čeraš. Ovi svako šuti, kao, dobro, kaže, dobro, neka. Došao sam, kaže, nemoj da i, kaže, čeraš. A ovi se raspali, kaže, slušaj, kaže, druže, upravniče. Kaže, jesi ti meni, kaže, da radim ja ovi posao. Kaže, upravnik jesam. Pa jesi, kaže, meni da radim ovi posao. Kaže, upravnik jesam, kaže. Pa šta se, kaže, onda mižaš ti? Šta se ti imaš mišati? Jel ti, kaže, znaš rad posao? Kaže, upravnik ne zna. Pa šta se, kaže, mišaš? Šta se ti mišaš? Oni, kaže, nisu konji, a zatvornici jesu konji, jel? Oni jesu konji, oni mogu nositi, a ne mogu oni iz prezeća. Navikli su da ne rade. Razumiješ? I sad ja treba da to. Mora završiti do tog dana i puštaj mene da radim šta znam. Ja ga gledam kako se ono dreši, pa rekao, ne dreći se, budalo, ne još sutra na posao doći. Jest. Dođe on na posao, ali upravnik više nije došao, razumiješ. I završili smo mi ti motel. Kad smo ga završili, ovako sam ja bio, ovako moj sadik, a ovako motel. I ja gledam oni motel, gledam i mislim se, mati moja mila, da vidiš šta sam ti izgradio. Jadan ti. Ma da vidiš šta sam ti izgradio. Ma da nisam došao u zatvor, ne bi nikad ovako nešto izgradio, razumiješ. Baš neka sam izgradio. Gledam ja Sadka i on isto tako gledam koji ja. Razumiješ. I on s nama dali poni sok, mi popili sok. Nisam nikad soka popio, nije fini. Razumiješ. Ali eto, došao sam u ovi KP dom, ali nikad mi se nije bilo teže vratu ćeliju ko sada. Jadan ti. Ko kad mi smo se srodili s tim stražarima, ama ko braća smo bili, pa cigara nestane, letu, svi daju cigare, sve. A sad se valjao vrat ćeliju, valja se vrat na 4 zida. Ama 6 dana, razumiješ, niko ni sa kim nije govorio. Samo šutu i gledaju. Razumiješ. Jedan dan ja se onako zamislio, pa ne znam ja šta sam mislio, pa gledam. Pa gledam ovako u jednu tačku onda ovako, razumiješ. I ja se mislim, sve u tačku. Okrenem se na lijevu stranu, a oni moj drug isto se zamislio, pa se i on zadreljio u onu istu tačku, razumiješ. Okrenem se na desnu stranu, oni i oni se drug isto zamislio, pa jope i on onu tačku. Pa se ja gledam onu tačku, pa mislim se, ma šta ima u onoj tački, jebem u tačku, razumiješ. Pa ona muka njegova u onu tačku, pa meni u glavu, razumiješ. Pa sa druge strane, jope u tačku, pa njegova muka, pa moja muka, pa sve muke, pa samo vri, ni za me, Gordov, razumiješ. Eto, kad nisam, razumiješ, i malo šeno, kako mi je bilo. Ali eto, projde i to sve šta mora živjeti. Kako, ali mora živjeti, niko te ne pita kako ti je. I opet smo mi počeli ko pričat između se.
kad je oni prolomi se glas od tamo, oni stražar Luka, nije Luka, Đuka. Kaže on posjeta meni. Ja nama rekao muško, žensko. Kaže on žensko. Rekao mlaje ili starije, kaže on mlaje. Mislim se, ko more mlaje biti, ali kad dojde žensko, ne mora ući u ćeliju, nego mora u sobu tamo drugu da pričamo, razumiješ. Ja idem onim odnikom i mislim se, rekao, koli je, i kako ja na oni odnika da ugleda, jadan ti, ima šta vidjeti. Kako sam ugledao, nama su mi se noge posiklo. Ono Milica, sestra od pokojnog Žarka Muća. Nama sam ja sio. A ona dojde na vrata, kaže mene. Nemoj mene, kaže, pravi budalom. Može, rekao, ko te pravi budalom? Ja nju ne razumijem. Nemoj, kaže, mene pravi budalom. Što te, rekao, pravim budalom? Znaš ti, kaže, što ja znam sve. Ona meni kaže. Rekao, šta ti znaš? A vidio se nešto niza me ide, razumiješ. Kaže, ona, znaš ti zašto sam ja došla i znaš ti da ja znam sve. Rekao, šta znaš? Kaže, znam sve. Slušaj ti, Milice. Rekao, znaš ti da sam ja ubio čovjeka, razumiješ. Znaš ti da sam ja ubio čovjeka. Nemoj me, rekao, rajcat i bogati, pa znaš ti da ja nisam baš dobro, razumiješ, da te mogu ovdje. Kaže, koga ti moraš, ne moraš ti ništa ti ne moraš. Nemoj me, kaže, ne moraš ti ništa, nego, brate, da ti kažem, ja sam, kaže, sve saznala od tvoje matere spasi. Rekao, gdje je moja mater, kaže, u domu staraca. Rekao, kaže, u domu staraca. Kakvom, rekao, u domu staraca, kaže, jes, kaže, strpoj, kaže, tamo tvoj brazer, Mitar. Rekao, kaže, strpoj, kaže, tamo tvoj brazer, Mitar, u domu staraca. Rekao, gdje mi je strpoj, mater, a ljudi moji, kaže, jes, kaže, tamo. Slušaj, rekao, Milice, ako mi ne govoriš sad destinu, ti znaš da ja ovdje ležim na jednoj strani za brazara, razumiješ? Ti znaš da ja ležim sad za njega ovdje. Ama izaću na slobodu, pa kad te nađem, neće ti ostati glava na ramenima, vrati se opet, pa ću tebe na drugoj strani priležati, razumiješ? Na obe strane ću te priležati, ako treba. Kaže, ja što sam ti, kaže, rekla, to ti je živa istina. Razumiješ? Ali kaže, nije to sve. Dok ti, kaže, onu noć sidio, kaže, kod Jake u birtiji, dok ste, kaže, pili dole kod Jake, kaže, evo šta se dogodilo, kaže, kod mene, kod kuće. Dojde, kaže, kaže, kod kuće sama, dojde, kaže, tvoj brazer, Mitar, pa se nasloni onako na oni štok od vrata, pa ovako u meni, kaže, kaže, djevojko, što ti se razrasla, jadan ti. Pa sve ovako, sve kaže, svako u mene, ja mislim se šta, popio je bio, kaže, pa hajde još sjesti, a njemu Mitra još popit. Neću ja, kao, nisam došao pit, kaže, znaš ti što sam ja došao, razumiješ. Kaže, što si, kaže, došao? Ja sam, kaže, došao, kaže, da nastavim tamo gdje je moj brazer stao. Ja sam imao ko nešto sa Milicom, malo sam ja sanjao, kad došao, hajde, kaže, nemoj se šalit, kaže, njemu Milica. Ne šalim se, ja, kaže, ti znaš da je, razumiješ, premare to tako. Sve ovako, kad se pošla smijati, te, kaže, na mene, te ja, kaže, natrag, sve ja, kaže, natrag, sve kaže, ne, dojde do zida, ne možeš ozidat dalje. I eto, razumiješ. Kako ona to meni reče, jadan te. A ne da su mi se noge oduzele, ama nije me bilo to. Kaže ona, ja ću, kaže, sve prisud. Ne znam, šta ću ja to, kaže, prisud? Rekao, nemoj i Boga, ti pušćaj mene, samo nek mi dojde ovdje u zatvoru, ama neće mu trebat ni sud, ni ništa mu neće trebat. Kaže, ona, kaže, neš ti, kaže, ležat, kaže, džaba u zatvoru. Nemoj, rekao, pušćaj ti mene, moje je to i nemoj me ti ništa. I nije čela, kad neću, kaže, i oda ona. Vratio se ja u ćeliju. Jadan ti, Bog. Kao šta sad? Kad sam ja ušao unutra u ćeliju, kaže, men Sadika, ma šta se dogodi?
Ama šta se dogodi, šta ti je? Ma reko, šuti. Kaže on, je tko umro? Ma reko, gore od toga. Ma kaže, šta bi more biti gore? Šta more biti gore? Ma reko, more. Ma ajde kaži, ma reko, i sadi kodena. A on ime se nadovezao, jedan ma kaže, hajde kao rec nam biti lakše. A ja šutim. On opet prodar me kaže, hajde rec nam, kaže, biti lakše. A ja gledam, ko smije ti da ja tebi govorim? Ma kaže, nisam kao niko, ali rec, kaže, biti lakše, brate, šta je bilo? Ma rekao, ko smije ti da ja tebi govorim, razumiješ? Ma kaže, ne moraš, ma rekao, ko smije ti da ja tebi govorim? Jesam ja tebe pitao što 20 godina ležeš ovdje, razumiješ? Pobio se ono čitavu porodicu, ono banjlu. Ne zameš. Ušuti, šta ti mene imaš pitat, Razam? Šta me ima pitat? Sam ja njega pitao. Što svega ima UKP, domu nema nigdje, razumeš. Sad kad mu treba cegara, sve se uvija oko tebe, sve ko zmija, razumeš. Jel okreneš leđa, on se krvi iz glave napio do more, razumeš. Sve on će mene pitat. Ama da sam mu nešto rekao za Brazera, pa da je on mene nešto rekao pred Brazera, ma ja bi mu oko izvadio, razumeš. Oko bi mu izvadio. Kako ja to uradio, Sadik pobigu u ćošak tamo, pa ne mrda, veli, nije se sa njim igrat, udar će me kakav je, razumio. Ja sam se bio raspalio, a ljudi moji. Uhvatio sam, nisam ništa 5 dana nijeo, samo sam pio oni čaj, onu kavu i pušio. Pušio, kad eto te 6. dan, razumio. Onda te ga 6. dan. Kaže on i Đuka, kaže, posjeta. Ama nisam ga pitao, ni je mlaj ili stariji, ili muško, ili žensko, znao sam ko li je. Onda ti ga Brazer, mitar, jadan ti imaš šta vidjet, kako uđe u onu ćeliju, ovako, jadan ti, mantil bili priko ruke ovdje. Ama cepale se cakle, ama one pantale, ma sve je to na njemu košlja, razumiješ, ovdje mu ko marama, ko da je žemsko, razumiješ, kako mu oni mantil ovdje stoji, ovdje mu sat na ruci, ko topus. Ja gledam oni sat i mislim se, ti nosaš sat ko topus, ja gaća nemam na gusci, razumiješ. A on ništa ovako stopa kad ugleda mene i one drugove, a samo sjedim i šutim. A on kaže, pa tebi ovdje dobro, razumiješ. Kaže, tebi ovdje dobro? Ja samo gledam, rekao, jes, meni je dobro. Dobro je meni ovdje. Mene ovdje ne more bore bit nek što mi je, razumiješ. Ne more bolje, razumiješ. Pa kaže, pa ti imaš i društvo, razumiješ. Rekao, imam ja i društvo, imam ja sve što mi treba ovdje. Imam ja sve što bi treba, a sve čekam da mu naš Garavica dojde ovdje. On se i opet smije, razumiješ, se smije. A ja kad sam skočio, razumiješ, pa sam skočio, pa sam ga uhtio. Ako ga uhtio ovdje, rekao, jeli, jeli? A on što, jeli, rekao, ja tebi 7.000, jeli? A ti si, kako mi je rekla Milica, ti si sve prodao, i kuću, jeli, i kuću si prodao, i konja, i plug, sve si mi je prodao, ja tebi 7.000, ti prodaješ, jeli, na? Jeli, ja tebi 7.000, jeli, a ti dole šta radiš, studiraš, jel, možda studiraš, jel, ne razumiješ, pa kad sam ga udario. Ja tebi 7.000, a ti mater u dom starac, razumiješ, jel, kad sam ga udario, razumiješ, pa ama evo noće se ga, pa se ga nema dole sa gazom. Mater u dom staraca. Gdje se mater trpa u dom staraca, razumiješ? Zar se tako radi s roditeljima? Namjesto da se brine o njoj, da joj kuva one trave i čajeve za onu žuč, razumiješ? On je u dom staraca, razumiješ? Ama da me nisu utile oni Đuka i oni drugovi, ama ja bi ga razumiješ, ama ja bi ga sačerao, bi ga po zemlju bi ga sačerao, ne bi ga ne bilo više, da ga nema.
Ali iščerao sam ja njega odavde, ja sam njega iščerao odavde, sve sam ja njega skroz sam ja njega iščerao. Razumiješ, nema ga više ovdje, nema muke. Razumiješ. Prodao mi i konja, i kuću, sve on meni prodao. Kupio, kaže, auto. Nje. Aj. Ne znam nešto. Očeraše njega, očeraše ga. Zvono mene upravnik kod sebe, u onu sobu kod sebe, kaže šta je to bilo da me ispriča, ja njemu ispričam sve. Aj, kaže, ja ću te potpisati ovu otpusnicu, kaže. Moramo te, kaže, otpušćati odavde. Ali, kaže, neš ti, kaže, tako lako proći. Ja samo ništa na koga gledam u njegu. Neš ti, kaže, lako proći, kaže, kaznit ćemo mi tebe, kaže, za ono lažno svjedočenje. Ne znam niš. A njemu kažem, druž upravniče, ostavite mi mene ovdje. Ostavite mi mene ovdje, razumiješ. Gdje ću ja sada, nemam. Ako me pušćate napolje, ja ću nama s njim preko kapije, ja ću belaj napraviti. Razumiješ. Gdje ćemo te, kaže, ostavite me, rekao, ovdje. Kaže on meni, gdje ćemo te ostaviti ovdje, nije ovo hotel, ovo je KP dom, razumiješ, ne možeš. Kaže on, ne moreš, kaže, razumiješ. Ma rekao, ostavite me ovdje, meni ovdje, lipo je meni ovdje, imam i sadika i on isto ima odležati, eto. Razumiješ. Ma kaže, ne meremo mi tako, šta ti je, ali kaže, mi ćemo tebe kazniti za ono svjedočenje, ti kaže, nas, kaže, sve pravio budalama tamo na onome sudu, kad si lažno svjedoči. Ma rekao, kamo sreće da me što više kaznite, razumiješ. Viš. Aj, kaže, moraš ostati još 2 dana, ako nemaš djel, kaže, se smisle gdje ćeš, pa moraš ići odavde. Ne moraš ti, kaže, džaba ovdje ležati, šta će oni, kaže, to skrivi, gdje će oni, razumiješ. Ma rekao, ostavite me ovdje, druže, upravniče, meni ovdje lijepo, razumiješ. Puno se odmara, malo radi, razumiješ, i ne tuku, razumiješ, tuku one što su neposlušni. Neki tuku, ja bi tuku, kaže Vjadju. Ne znam. Šest i po stoja, razumiješ. Nećeta nije sjedao, ali te 6 i po stoja. Živote, svit pjevaju, pa da ja zapjevam. Oj, živote, svit pjevaju, pa da ja zapjevam. Oj, živote, moj živote, oj, živote, što te volim. Oj, živote, što te volim. Oj, živote, što te
takav si moj. O živote što te volim, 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 o živote što te volim.